stanovištu da je ta jedinica zloupotrebljena od strane vlade koja je bila u periodu 95. pa nadalje. Što je recimo borba protiv nekih kobeagi terorističke grupa koje nisu postojale ili borba protiv nacionalnih manjina koje su ovde postojale korišćena za etničko čišćenje ili neke takve zločine za vreme rata, ali opet se to ne može reći za celu jedinicu, niti se to može reći da je obeležje, jedino obeležje prethodne vlade. Nisam ja Superman, tada mogu to na leđima da ponesem. Božidar Spasić, za Savjetnu službu državne bezbednosti, radio 25 godina. Ovde nisu ništa pravili, ali napolje su koristeći te pogodnosti koje smo im mi dali. Sad da budem direktan, dakle dali mu pogodnost da koristi jedan falsifikovani pasoš, je li tako? A znamo da ga juri, recimo, švajcarska policija, on možda uđe u tu švajcarsku s tim pasošem. Oni su koristili te pogodnosti, pravili svoje određene radnje koje su oni radili, vraćali su dobar puni para i onda nema potrebe nikakve da ovde nešto ukradu, nego naprotiv, čak troše i onda čim istroše, ajde, nova tura i tako dalje. Kraćim incidentom, ali uspešno završeno.